Direktori pojedinih ćuprijskih škola strahuju da će učenici ostati bez grejanja jer su računi škola u blokadi, a lokalna samouprava im ne prebacuje potrebna sredstva. Lož ulje se nabavlja nedeljno, a pojedine seoske škole i medicinska škola koje se greju na ugalj još nisu dobile ovaj energent. U lokalnoj samoupravi kažu da deca neće ostati bez grejanja, ali da nema dovoljno novca da se energenti kupe odjednom. Opširnije o ovome u vestima u 23.